Jebaj. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z, ja sam Rabrojom, ljudi, ovo je 122. epizoda Jungle A to Z, mi igramo Udira u džungli, tako da sam spreman da pokinam, a nadam se da ste spremni i vi. Igramo onaj broken skin, znate već koji je. Startovat ćemo sa Q, igrao protiv Shotsoa, pazite, ja nisam veliki fan Udira, niti sam ga toliko igrao, ali znam da mnogo vas obožava ovog heroja, da ste ga igrali na sve strane, tako da hajde uđemo u ovom epizodu, nadam se će biti bolje nego prethodne dve, zaista su bile kritične, one take-ovan je iskreno ume da smori, ali ova epizoda je obećavajuća, idemo novi double aim, new episodes i mnogo dobre game-ovi, tako da hajde da vam pokažem prošli game. Nikako, brate, i Runi Master je za ovaj game, tako da hajde da krenemo, ljudi. Udir je spreman, ja sam spreman, pa hajde da gazimo. Ono što sam naučio, ljudi, jeste da možete dva puta da prokujete Q. Znači, sad ja već imam prokovano Q na jednom basic attacku, i čim bacim ponovo Q, opet će biti prokovano. Tako smo naučili neke nove stvari. Znači, svaki put, ako želim da prokujem Q, trebam da sačekam kada je bačen. E, onda da uzmem, nema veze što sam sad pritisao Q, on će biti bačen. I ono ću pritisnem W, sad čekamo 3 staka, bacimo ponovo Q. Sad čekamo 3 staka, bacimo W i tako u krug, ljudi. To su mnogo dobre stvari za Udira, da ne spamujete previše, da ne bi strošili svu manu. A ovako ćete opet, mislim, svako strošiti svu manu, ali ćete svakako moći da čistite lijepo džunglicu, što bi se reklo. E sad, koji petting je najbolji, iskreno, nemam pojma. Znači, neću da slaže brat. Ja ću radim 3 kampa, vidjet ćemo da probamo da igramo agresivno. Shaco je poprilično busted, trenutno ako mene pitati, mnogo OP. Tako da će biti teško, ali zato moj top laner je već mrtav. U, dobro, živije. Živije, umro nije. Okej, bacamo double ponovo, lijepo se ishilujemo. I idemo Q da čistimo, ljudi, probat ćemo da napravimo first blood na top lane, ostaću Q modu čisto da bi mnogo brže mogao da očistim blue buff. Smajtovat ćemo ga, uzet ćemo E i idemo, ljudi, da probamo da napravimo first blood na topu. Ono moje, ono moje, ja njega prebijem 1 na 1 najverovatnije. Čekamo da možemo ponovo da ga stanujemo. A, ono moje, brate, prebili smo ga na muda. Na muda. On mi mogu da frizuje ovo. Friz. Free mu je friz. Laga, već obećava partija, ako mislim većini partija uzmem first blood, brate, ali opet ono. Sad je vreme, ljudi, da dobijemo. Mora da suđi taj master do kraja sezone. Ne smemo da zabušavamo previš. Iako sam napravio kill na top lane-u, naravno, moj top laner je šta? Umro! A umro nam je i bot! Kako neočekivano, ljudi, da se ovo meni dešava, evo. Prosto ne mogu da verujem da se ovo meni dešava, eto, ja zaista ne mogu, evo, umro nam je bot lane još jednom. Ko bi rekao, brate, čuda da se dese, da ja napravim kill na top lane-u i da moj top laner umre posle minut i po. Ne, zaista sam sorti, ali ovaj presađe nas taj sort, valjda, u skorije vreme. Skorije vreme. Što najgore, ja sad mogu da provam da se flashujem na njega. Okej. Okej. Ne, man. Fucking shit. Jak sam. Okej, imamo ceo jungle item, ljudi, sad ćemo da ih isprebijamo kao mlade majmune. Idemo na Warrior, na muda, mora na muda, znači idemo AD build, inače ne može da se nosi gameoj ako niste AD. Tank je za pičke, zar ne? Zar ne? A za brata, pošto sam ja 2-0, idemo 2 soma lajkova po Jungle A to Z, iskreno, brate, raspada se Jungle A to Z u zadnje vreme, ali nema veze, tu su aimeri koji su uvek tu, braće moje koje redovno gledaju, tako da palite taj lajk. I ajde mi da dobijemo konačno game u Jungle A to Z, prestani da kenjaš, retarde glupi. Molim. Šta ja gledam? Šta ja gledam? Kako si retardiran? Jebem ti život. Šta mene pinguješ? Životinjo. Kako je loš, ja ne mogu. Ali sad vi meni recite kako ovaj lik je jebeno Diamond. Molim vas, objasnite. Iskior duo.
I onda se nađe još jedan pametan lik. Okej, top was a kill. Ja sam njega one shotovo. Holy fuck, ja sam njega legit one shotovo. Hvala Bogu, cijela tim mu je to. A ne može, brate, a ne može, zaista ne može. E vi vidite kakve saigrače ja dobijam, ljudi. Ovo je tužno. Ovo je suza da mi krene kad vidim ovog Malfita. Ja moram da ih mutujem sve majke mi. Jer su svi mute. Jer su svi jebeni debili. Ali zaista, zaista ljudi. Znači tužno da ne može, tužnije da bude. Ja ću da ostanem pozitivan. Evo vama schedule ovdje. Da vidite koja epizoda kada izlazi. Iskreno, izbritilo me šacu što je stao ovdje. Mislio sam da mogu da ga ubijem. Ali nevjerojatno da ja sve lane-ove gubim, brate, svaku epizodu, evo. Ja ne znam kad sam zadnji put imao ono winning mid lane. Pišite u komentarima, ljudi, obavezno, da li sam ono ja prso, ili je zaista tako. Znači, pišite u komentarima da li je double lane prso, ili je zaista takva situacija. Ja, hala, samo da ode na ovu stranu, ne mogu ništa. Pa ću ja da ispušam, ne zaslužuješ, boga mi. Bacimo Q, bacimo Q. Tako je, samo ti beš. Jebem ti život. Što najgore, ja moram da uzmem ninja tabi. Ja sam morao da idem ljudi na ninja tabi, jer oni svi udaraju. I ovamo nisam trebao da idem na tech spin, nego sam trebao da idem na... Pa ubi ga, brate. Nema magije. Basic attack? Pa ubi ga, brate, kako je loš! Daš mu 3 basic attacka, double EQ, on pada, brate! Ajmo, stižem. A vidi ovo! A vidi, on ima ovo govno ovdje 15 minuta! Jebao sam mu! Uff, koliko se nerviram ljudi, moram prestati da se nerviram. Znači moramo neki zen da bacimo, inače ja snimam ovu epizodu kao i onu prošlu u isto vrijeme, znači... Ajde bre. Dobro, ne vez, double kill za double ima, let's fucking go. Zaustavili smo Herald grupu Šacoa što je bacio na grupu s Heralda. Brate, blizu smo Trinity, kad uzmem Trinity da odemo na neke tanky iteme, treba nam ono... Čak sam mogu odmah da idem na Frozen Heart, majku mu. Ali dobro ljudi, ide! Nema predaje brate, ne predajemo se ovaj game nikako, ali zato moji saigrači... Ja ne znam, ovo je šako najbolji igrat na svijetu. Ovo je ne legit, ja što ne znam, ne bacam sweeper, jebote. Što je najgore ljudi, ja ne mogu da dođem da se iskillujem uopšte, da krenem da radim damage. Zašto oni mene useravaju, brate, brzinom svetlosti, ma. I ja pokušam se bijem sa njim, brate. Lik 6-2, 12. level sa 55.000 kula. Ja, treba sam kupim ninja tabi, brate. Ali on igra debilno heroja koji je Malfit, kog igra full AP. I on dođi i baci... Vidi ovo. Vidi ovo, a neću da igram, brat. A što ti uzimaš kill, brate, kada nisi... Ne vrediš kurcu.
Mogu ja nju da stignu. Mogu Djoko da stignu. Kako su svi udiri, brate, najbrži udiri na svetu, a ja sam najsporiji lik. Okej, presto Gordo. Sad ćeš ako od nas. Ali trebamo da ga stignemo, ljudi. Ma boli njih kurac da se oni fajtu. Vidio, vidio, gdje je moj tim? Gdje je moj tim, halo? On je došao lik ovdje. Či da ne poveroš, lik je legit došao, uzeo, imam rekana koji ima flash ult i on ga posmatra, brate. Ne, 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 ne. I kako ove like, brate, Diamond 2? Kako? Ne, ja kažem ljudi, ja sam doživio bukvalno leak boom, nazovite, u komentarima leak boom od ovog servera. Iz prostog razloga nije problem ljudi, kada ljudi igraju loše, to je okej. Vi ako imate loše saigrače, igrate protiv loših ljudi. Ovdje je problem što vi imate loše saigrače i igrate protiv ljudi koji su duplo bolji od njih. Nije ono kažeš, okej, ovo je loši, a ovo je bukvalno zilion puta loši. Znači mnogo je velika razlika. Okej, GG. Iskreno, drago mi je da sam izgubio ovaj game. Verovatno ljudi, ako nastavimo da budemo ovako unlucky, od mastera nema ništa, znači nema teorija da ću mući. Ali brate, drago mi je da su ovi ljudi izgubili game, zato što ne zaslužuju da pobjede. Mislim na svoje saigrač. Okej. Ali zato udir doktor. Ovaj, nije udir, nego rakan doktor. Živi i dalje. Rakta glupi. Uvam se ih ishilujem ovdje. GG. Ne znam šta da vam kažem ljudi, zaista, znači evo, treću epizodu gubimo za redom, ja sam Max istrtovan, idem pravim pauzu pre nego što budem snimao sljedeću epizodu. Ono, opalite like, podržite brata, serijal je i dalje najveći serijal na Balkanu, iako ja ne mogu dobijem game. Znači, ne znam šta bih rekao. Ovej, što najgore da sam ja, evo iskren ću da budem, znači ja sam uvijek iskren brate, da sam ja manje ispizdao da što ovaj lik mentorčina, kog ću da reportem naravno. Ovej, mi bi dobili ovaj game brate, ali ne vredi, ja dobijem mental boom kad vidim kako neko kao što je taj lik možda budu u ovoj diviziji, tako da. Ništa ljudi, hvala vam puno, pišite u komentarima, prozivajte me, pišite šta mislite vi o ovim gameovima, a mi se gledamo u sljedećoj epizodi Jungle A to Z-a. Peace. Our rage is beyond your control.